Vesna Dudić daje krv prvi put i kaže da za to ima i jedan poseban lični razlog. Danas mi je rođendan. Pa sam onda rešila, pošto Nurdor slavi, obeležava ovaj dan, pa sam onda odlučila ja eto da budem na svoj rođendan ja humana i tako. Jeste dobro? Odlično, hvala na pitanju. Nenadu Milenkoviću ovo nije prvi put. On kaže da ne može tačno da se seti koliko puta je do sada dao krv. Izgubio sam knjižicu, tako da nisam baš siguran koji put, ali sigurno 20 puta. A kažete mi zašto vi ovo radite? Pa ne znam, ja čuo sam eto tako da zdravom čoveku ništa ne škodi da da krv, a nekome baš ta količina krvi može život da spasi. Eto, mislim da je zdravo. Kad sam krenuo da dajem, onda sam odlučio redovno da dajem krv. U Niškom Crvenom krstu nisu slučajno odabrali ovaj dan za akciju. Zato što je danas svetski dan posvećen deci obolele od raka i kao jedna od podrška Nurdoru i uopšte svoj deci, evo i u Domu Crvenog krsta je akcija dobrovoljnog davanja krvi. Među davaocima danas su preovladavali mladi. Odziv je stvarno neverovatan, obzirom da je državni praznik, da je neradni dan, da je lepo vreme, da je svako iskoristio priliku verovatno negde da ode izvan grada, odziv je neverovatan. Mi već evo za sat vremena imamo blizu 20 dobrovoljnih davaoca. I ono što je stvarno pohvalno jeste veliki broj prvih davanja. Ekipa Zavoda za transfuziju krvi iz Niša podseća da se krv može dati svakoga dana u njihovim prostorijama, u krugu Univerzitetskog kliničkog centra.